Ne možeš da veruješ da ću da izađem iz stana i da sam pošla da se ne okrenem. Tek tako ću poći, čak i da ne trepnem. Noga će mi do kraja sigurno ostati. Kad sam se ja spustila u noć, na kocku, i kad sam znala da neću da trpim, ja sam sebi odabrala granicu. Kad sam izašla iz stana gde je sve mirisalo na moju dušu i moj san, pa ja mogu još 100 puta u tvoju kuću da uđem, samo da ti pokažem da mogu da izađem. Onaj ko izađe iz stana Stefana Fislingera, on je odabrao da se ne zadržava bilo gde. On je odabrao da odlazi. On je odabrao da se odriče i da ne pita za smisao ili razlog. On je naučio da se ne okreće. Desi li ti se nekada da kažeš, ovde sam već bio, sve mi je poznato, moje boje i moj dah. Možda sam sanjao, a možda i živeo pre nekih 300 godina baš ovde. Pa iz minuta u minut lagano prepoznajem. I dodirneš sve ponovo, kao da sebe iznutra dodiruješ ili dušu neke tamo daleke bake koja se u međuvremenu u tebi naselila. I sa osmehom odeš. I ne tražiš odgovor, jer se i ne pitaš. Predaš se osjećaju i hodaš. I odlaziš u noć, na drum, taksi ili kočija, pitanje je veka. Ali su oči iste i duše su iste. I dok silaziš stepenicama, 100 ti duhova govori, vrati se. Ali ti jedan, tvoj glas kaže, idi. Ni rođena nisi da se zaustavljaš. To što si prepoznao ne znači da si našao i nikada neću saznati da li se kajem. Ali znam da bih opet otišla. A ti me sad gledaš ko umorni lovac, važan i siguran, a da sam ti ja ženica što treba da okrene divljač prijateljima koja čekamo na večeri. A tebi bi grkljan kad bih htela s 2 zuba prerezala, ispljunula, pa s krvavim usnama kroz otvorena vrata. Ja nisam od onih na koje te je upozoravala majka. Zato ne brini. Za ovakve nije ni znala da postoje. Ja ne odlazim da bi me ti molio da se vratim. Ja mogu biti sve što poželim, ali ne mogu biti lošija nego što jesam. I zato, otključaj mi vrata, prospi vino i zaboravi da sam ikada i prešla prag tvoga stana.